može još jedan aplauz za. A i za nastavnika. Znači, vidi se, vaš rad onakav kakav treba. Naravno, ovo su mladi momci, deca. Ne mogu još uvek profesionalno da izvode, ali su na pravom putu, jer se vidi insistiranje na dinamici. Što retko koji profesor, bar u narodnoj muzici, pokazuje. I to je ono što mi se jako sviđa. I to što neko od njih već sad svira drugu harmoniku. Što je isto jako važno. Jer ozbiljan svirač, da tako kažem, mora da prođe i kroz tu školu da može da svira i tercu. Ne samo prim, i svako od mladih bi tako i trebao da krenu. Ostalom sam i ja krenuo na taj način što sam svirao u orkestru sa još dva harmonikaša, uglavnom tercu. Znači, prim sam svirao samo kad ostanem sam. Tako da je ozbiljna nauka svirati tercu na bilo šta.